Джеста, люди, добре утро. Не смішно мені. Я морала сам у палцам да видите. Цілу време на ньой дає нудле. Але док сам я овай камеру упала, все река, їх проще. Како сладко їде. Оде мама тражить камеру. Я гадь то узнаю, що ти упала. Uj, uj da prste lijepio. Ajde, evo ovdje. Mi smo danas sami kod kuće. Ajde, njeno poslo. Ja mislim tek sutra radi. Ja sam planirala da odemo ono, da prošetamo i da uzmem malo što mi treba u prodavnicu. Sad se je smanjilo, minus 8 je sad. Znaš, smanjilo je sad. Juče je trebalo biti minus 1, ali... Nekako mi nije minus 1 bilo. Okej, dobro, možemo ponijeti malo i baterije i sve. Kako je dobro došla ova gaza, ona je sve kad ovako jaje jede, ona je što... Sipa čuču meni, ja? Ja. Sad ljubi. Nemoj ljubaj, nemoj. Morat ću sad tu stolicu očistiti. Pa dobro, nisam toliko malo pobacila. Prvo je... Ja, došla meni zato što vidi da ja jedem. Ja? I davala je prvo ovu sup s nudole. Tu je stavila i onda uzela gazu i stavila nudole. Znaš šta? Vidi, ove se više ne važe. Sad je novo suđe. Ostalo mi ovih punkti, a ovu sam zaboravila vam pokazat da je krenuo ovaj novi Penijev. Pa možda su isti. Sad se skuplja ovo suđe. Neću da mi izoštri. Aha, evo ga. Pa možda stakleni. Su onaj isti punkte. Ne vjerujem. Ostalo mi punkti od prošli put. Što je ono prošli put? Je one igračke bila. Ma i nismo nešto baš skupljali. Ja sam ovdje zapisivala što ja imam onaj jednu igračku iz Penija. Ma ja. Jesi završila? Trebamo možda u Tedić, ali nije baba će zvat njega. Ja danas će te to sa babom. Ja i ja ću ići zato što mi treba za Diamond Painting, on i naš. Treba, ali šta za školu? Aha. Treba. Hoćeš nešto da tebi uzmem? Pa, ako mi što nabavlja, mada ne vjerujem da mi šta treba. Hoćeš još nabavlja? E, ljudi moji, evo ovako, ovo je stvarno slatko i naravno treba djetu dati u ruku, da. Ali ja ne znam jesam li ja sama ili su sve mame. Sve mi po tepihu dole ode, a sad samo me razmišljam kako da ja očistim ovu stolcu i ovo. Ali znaš što oni kupe za, bebu stolicu i kupe isto da se... Stavi plastična ispod stolice. Eno vidiš, ona sad razbacili. Znaš, mama. Zato što je puna. Znam, sine, to. I ja stavi i puste bebu nek jede. Imamo i mi stolicu. I stavi ispod onu plastičnu. Ma ja. Ka bacaju. Slika. Jer vidiš sad... Slika. Ona se baš samo igra sad, neće više. Nemoj! Nemoj, srčani će me strefiti. Ne! Ima. O, jesi sada. Et, vidiš šta je radila sa stolicom. Pa kad je puna, to radi. A kad je glavna, jede. Ja. Haj, mama ti obrše ruke.
Pokušaj, uzmi papir ovako u rukama, nemoj stiskat. Pošto je to mehko skuhano. Pokupit šta možeš, pa ću ja dalje. Oj, da pod... Ako kad je puna, onda radi, a kad je glana, jede lijepo. Znaš. Pa ja, onda gleda da nacilja usta, ovako sam se igrao. Nije toliko, mislim, jesu ona jela, ali nije toliko, zato što je super. Evo još, sine. Super si ti njoj davala. Ja, supa, ona, gledam u sup uvijek. Ako vidim nešto sup crveno, da je ne dajem, zato što sam ja stavila ljuto, dosadim jedan te isti ukus. Pa ja ona... Stavim ono za durum, za durum što se stavlja ono ljuto i to stavim u nudala. Pa ču se sad? Ne moraš, moram ovo sve ručno pokupiti. Danas... Da, moja soba nešto sad. Čekaj! Evo mama ti skine majicu, ja. A joj, dok se ja... Danas mi je najpreče da izađem bala iz kuće. Izaći ćemo barem do Penija i malo okolo. Proći krug, ako ne bude puno hladno zbog ima. Hajde sada te uspavam. Papa, papa, reci. Danas sam Ajnić mislila graša praviti, izvadila sam file i graška napraviti veliku širpu. Može li? Živote moj mali! Meni je neobično kad hoćeš da okriniš kameru na, kameru na desno, a moraš lijevo gurat. A ona mala mi je kod igračka, znači kad hoćeš gore ideš gore, kad hoćeš to dol, desno, desno, lijevo, lijevo, ovdje kad hoćeš gore moraš što. Vidimo se ako bude šta zanimljivo, snimamo. Hajde, kaži, vidimo se. Pa pa. Baš kodaj noć, a tako je prelijep dan danas. Nema veze, sine, podigni ti meni. Skroz ti mene njih digni do kraja. Onda ću i pust. A? Ništa, ništa, skroz do kraja nek ide. Brata, opet? Pa kako ću ja to izdržat? Pa jedan ibu. Rekao sam mama da ću još jedno. Pa sine, onaj, nisam sigurna. I'm not sure about that. A što ovako još jedno ima? Ovako još jedno ima. Ajna ima svoju sestru i ima... Ja sam sama mislila kad sam gledala one slike kad ima bila u stomaku, izgledalo kao da je dječak. Oni su vama govorili dječak, da će mi biti... Nisu, nije nama niko. Odmah su mi rekli da je djevojčica. E, molim vas, uzmite joj ovaj keks. Sve će mi isprljati, a nije više gladna. Daj mami keks. De, uzmi joj, sine, ovo. Sad će plakat. Ja se nekako sjećam da su oni govorili da će biti košta dječak. A reku da su oni drugi doktor nekako da su govorili da je dječak. Pa to su nekim tetama griješili, sine. Nisu meni. Nisu meni nikad. A ti si rekao da će još roditi... Pa jesam ja rekla, ali onaj, nisam ja sigurna mogu li ja to. Znaš? Da. Ne znam, ja mama je obodna. A ti hoćeš brata po narudžbi. Ja. Šta ćeš ako ti bude seka opet? Neće. Neće? Neće, brat. Nećemo više. Ja bi. Meni je dosadno. Samo... A imam sam hudačicu dan, pulde, pa neka.
Hajde obucite se da idemo napolje. Ako sad ne izađe... Župe me! Hoćete li? Župe me! Viš kako je... Halo, viš kako ona jede, znaš? Jede i kad završi jest hoda. Župe me! Hoda, da to... Da ne bude muka. Ja sam... A neko mi, ja samo jedem i lenim. Ko prizna pola mu se prašta. Kažaj, na što se mama puši iz ovih stolica? A ono kako je sunce usjalo. Probilo je se, jadno. Ja sam pogodio. A baš je hladno, jutros je bilo minus 13. Ne puši više. Ja. Ona pade. Da mi je samo to... Upala. Ako? Mama, znaš šta se desilo? Ona držala igračku i sad kako hoda, ono škodala na noge. Udari se, udari se mi je gledao. Hajde, hajde. Mene boli kad ja ona... Oh, udari se od kameru. Pa nema šta nisi jela od jutro, sine. Pa kako tako? Ja sam superhero. Ja sam superhero. Moraš sad pit vode, Iman. Polenuća joj. Superhero. Oh, jes tebi dosadno, Imranko moj. Nije. Pa jes, ljubav. Hajde, idi se obuci da idemo napolje. Hajde. Mogu ja ovako, samo jako. Superhero! Možeš još. En. Ništa. Ja sam superhero! Mama. Čekaj. Šta je bilo? Malo mi je teško kad čučim ili kad sjedim na pod, teško mi opet onaj... Ja ustat. Sam superhero! Ja. A kad čučnim boli me na onom stranu. Samo ti moraš hodat, moraš ovaj vježbat. Ja ovako, noš. Dobro, ja to sam superhero! Što bi trebalo, možda neću sad. Ja mislim da nemaš više otoka, nemaš više potrebe. Ja ne bi gledirao više iz zima. Onako, noš. Ja. Uf, tebe ide van. Nema Boga mi. Ja sam super Imran. Ja sam super Imran. Mora mama sad naći torticu da joj poručim za rođendan. Super Imran! Je, sad će rođendan februar. Uh-huh. Imanu! Kukad, a ima, će Imanu biti puno naroda? Neće. Kukad je pula bila. Kukad ću najraden. Ništa, ajde da sad. Ima! Čekam! Jece! Super Imran! Ja! Čekaj, sjetka. A znaš šta je meni? Njoj je 11 mjesec. Mjeseca. Mjeseci. Ja. A meni je 11 godina. A meni je 9. Tebi je 11, i meni je 11. A meni je isto. Samo tebi mjeseci. Ja sam 9. Ja ko bi sam... rekao da je njoj 11 mjeseci? Znaš, mislio bi rekao da je jedna godina. Znaš, mamac. Ja sam Ivan. Hoćeš da mama uzme jaknu neku? Det
ti je debel, eto je tu. Vidim, da je sve ugašeno. Moram ja samo naočare uzeti. Kabel sam ostavila, moram uključen, moram usat. Kad se vratimo. Hej, cuci nismo ponijeli nikako. Idi ti dok se nisi obula. Uvijek devera s ovim upadne, joj ovo i nervira se. Ima tu ispod jorgana. Mam, daj flašcu da mama ostaje. Luka mala. Sad će ona zaspat. Okej, okay, hajde. Vidi. Čekaj. Jesu male rukice. Prstić. Jesu? Ja, ključ. Uzela sam. Hajde Imrane, stisni nam. Nećemo mi dugo biti napolju, zima je. Pa sam prošetati u prodavnici. Da kupimo hljeba. Držim, ali sad imaš rukavice da se zakopčam. Gotovo je spala kapa. Jesu nešto imamo osjećaj da smo zaboravili? I ja uvijek imam osjećaj. Kad u školu ide u Detroju. Ozbiljno. Svaki put imam osjećaj. Ljubi mama. Hajde. Ko mi se liči. Nekako se prasim kad idim u školu. Nekako. Hoću naći za vam nisam. Dok ja dođem u školu da sjedim u čivoncu, onda se sjetim što se dođe. Moram ja produžiti ručke. Ja? Ali u stvari nisi ništa zaboravila, ha? Pa ja sam nekad zaboravim nešto. A ja ne znam šta. Dok dođem u školu, dok sjednem, ja sam da sjetim. Ja nisam izašla napolje danima. Ja imam. Ja. Ovo je snijeg ispod me. To znači da će ostati. Vidimo, je samo
sve da ne očare staviti. Možda su mi prljave sad. Da mi pridrži, Ajnić. Nema. Lakše. Isto sam bakica. Sa naočarima. Tako se osjećam kad njih nosim. Šta ljubavi moja, kakva ti je lijepa jakna. Pa govori mami baba. Mama, vid. Mama. Molim si ne. Jabo voće za me zove. Ajmo odavdje ovom ulicom, malo nam je ravnije. Molim. Pa nemoj ga kad ga nerviraš. Otkad ti govori nemoj, nemoj. Kad se neće igrat... Znaš se, pa hoće da se igra s tobom, Imranko. Nemoj ga, zima mu je onda, nemoj. Dobro, šuti. Pa nemoj ga. Gađaj, sine, u cestu dole. Odmah se i on sagnje da uzme grudu, da ima, da se može odbraniti. Ja sam gledala neki dan jedan klip, jesi ti gledala ono sa mnom, kad je onaj momak reobjašnjavao Bejagi kakvi su ljudi koji idu u koju trgovinu, kako ono, kaže ako ideš u Edeku, kako možda Nijemci to smatraju, jel? Ako ideš Bejagi u Edeku, ili su ti roditelji bogati, ako ideš, ne znam, u Lidl, onda se u Slender, ako ideš, šta li je za peni? Za peni nisam vidjela. Ne da, mama. E, mi ćemo uzeti onu korpu, jel da? Ja. Da ne uzmamo kolica. Ne možemo ni povući. Šta je? Ha? Luka imam ja u dole u onoj. Šta bi mi mogli od voća kupiti? Mandarine. Ha? Uzmi jedno tu. Hej, idi uzmi korpicu. Vidiš. Ovaj ću uzeti jedan, onaj imam. Smiješ. Jesi pojao neki dan onaj što ste kupili? Idi ispred mame. Boga mi, teško će mi biti ovo nost. Završili smo. Imra ne nosi ništa, ko po običaju, pa ne može u mene u kesi, dole mi je u kolicima sve. Samo nek se ona ne probudi, šššš, ne da mama.
nažal. A ti držiš sladoled. Kada samo drži, ne da vuče sa sobom. Ajna, govori. Samo drži i pušta. Ajna, govori ružno, riječ. Nisam. Šta je? Nisam, vidi na njegovu stranu. Drži, tako, podigni Ajne. Morate mi pomoć. A on ne više. On samo traži da ima u jednu ruku slaka i nešto da jede, a drugo mi sviči. Nemoj i ti galamiti, man. I onako i put gutav, jedva hodamo. Oj, vi ste meni smiješni. Imrane! Hajde, Imrane! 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 Hajde! Pomozi Ajni, drži jednu ručku. Drži! Ajna, ne smij se! Ajna! Ajna, nemoj ga vuć namjerno. A ti, šefce, probudila se. Makar sam kupla šta mi treba, spavala se. Pa u pravu, Ajna. Ja, snijeg napolje, on jedi se. Ne pričaj više. Ljuta sam na tebe. Ljuta, gdje ti je srpica? Te šuti! Nemoj šuti, Ajna. Evo nas, blizu smo, evo. Ovo je naša ulica. Ja ne mogu gore, brate, pa ti kako hoćeš. Ne mogu po trotoaru. Oj, opet zastali. Nisi držao. Jesam. Ovako ko da držiš sam, evo. Jesam. Možete li pored mene proći? I mama, kukuta, kukuta, kukuta. Ovo je bilo jako naporno. Jeste se umorili? A kako bi još da smo išli šetali? Prvo smo trebali ići šetati, a onda? Hajde pa ne skes. Ne može on, Buna, ovo je teško. Pa ne, blizi smo. Evo vam ključ. Ajde, ja ću. Thank you.
kažeš. Ne znam na što ću sad staviti kameru. Daj mi ovam, evo ovdje se lijepo vidim. Daj mi samo tu kesu. Pošto ovu jednu što imam sa stavkom, prazna mi je baki memorija puna, ja mislim, ne znam. Uglavnom, jedva smo, eto, Boga mi dobukljali. Kako nema ga? Jel bio krompir? Ovdje mora biti krompir tu. Uzela sam ovako, pošto je sad paradajz baš loš, uzela sam ovaj šerim. Ovako može aj na njega i za škole i... Samo sine, naknite je da mi ne dira, da mi neće kameru dirati. Hajde, smanji im rane tebe. Ovo je bilo haotično jutro sa djecom. Imran je sebi uzeo, mislim da se vide možda proizvodi. Ja ću ostaviti ovako, nadam se da se vidi. Pileće ovako hrenokice, imaju lijepe. Pošto je baš teško naći ovdje, onako imaš, ima pileće naravno hrenovke, imaju salame, ovako neke, ali sad ne ima ništa specijalno ovdje da kupiš, jedino u turskoj radnji. Onda jedan ovaj veliki tost, on mi je super. Ovako jedno tri sam uzela ove kruške, one su prelijepe. Evo ga! One su ovaj baš dobre, ovako na komad one idu. E, ovdje imam, moram sebi ukucat kredit. Kupila sam za 15 eura. Jedan džem ovaj, marmelada od jagode, pošto oni najviše vole od jagode. Tek imam brigu da se neću lijepo vidjeti, ali mi tako lijepo me sunce ovdje obasjava, mislim da hoću. Eto, ne znam. Nadam se da je to okej. Okay. Što ovaj, ovo mi je dobra ova kamera, dobar je kvalitet. Mozzarella štapići jedne. Uzela sam ovako uz denke jedne. I sad su, vidiš, naglasili, prije je bilo ovako četiri ova okusa, na primjer paprika, zane, ne znam, ove biljke i bude šunka, neka šunka. Tako da sam uvijek iz ovog pakovanja jedno dvije zdenke morala bacati jer, ne znam, nisam bila sigurna. Ali sad su naglasili da je puten. Prvi puta vidim ove u peniju zdenke da su stavili da su pureće. Ovaj čips djeca uzela, ovo je neko novo upakovanje. 1,60 € ja mislim. Otkad nisam vidjela dugo u peniju, one penijeve ovako čipsove. Oni budu otprilike po 1 € ja mislim. I ima uvijek Pringles spored. Ali ovo je neki novi, vjerovatno zamjena za onaj penije. Uzela sam jedno ovo upakovanje paprika, ovdje ima pola kile. Ovako jedne mandarine, ove su mi uvijek ljepše ovako s ovim listicama, nekako mislim da su one ukusnije. Onda dva sira ovako. Mama, je dobro. Sladoled. Imam isto dva ova krastavca i ovdje mi je krompir. Eto, onako posutan je, nije krupan baš, ali... Uzela sam jedno ovo pakovanje kisele vode, Ajdin mi je donio neku veće one u flašama, ali rekla sam od sad kupujemo kiselu vodu ovako u malim flašcama jer izlapi. Uvijek svaku flašu pola moram istrest. Onaj, jer izlape brzo. Da donesem drugu kesu. Tako da mi je praktičnije uzimati ovako. Onda uzela sam blažne maramice, ove hipove. Ljepše su mi puno one roze, one prelijepo miršu. Ali oko 4 eura dođe. Pa dobro, 5 komada, vid Boga, ti izađe po 1 € ovo jedna ovo, jedno pakovanje. Onda njoj uzimam ove
kurižnjeni krekeri, ali se sa voćem lijepo još. Onda jednu ovu kesu hljeba. Ovo ja i na sebi uzela, kaže, za školu. Se ne treba muke se staviti da ne bi ostvrdnila tri ove broćne. Uzela sam ovo mlijeko, da reko ne idem bez veze u, kad sam već tu, pošto sam planirala i u DM-ić, onaj, radi njene hrane, a već od kad planiram nekako mi baš žao, jer njoj se bliži sad godinu dana, žao mi za onaj aptamil davat više 18 eura. 18 je nešto, boga mi, 19 je to ona kutija. A ovo je nešto skroz jeftino ovo mlijeko, tako da sam uzela da probam. Ako bude dobro, dobro jest. Koliko ovdje dođe. Malo ću ja kasnije pogledat ovaj sastav. 500 grama. Ustresam onu svoju kutiju pa vidjet ću hoće li ga pit. Ove sam sebi uzela jedne nudle od Kikirikija. Djeca su uzela sebi ove. To je okusno. Kako se ovo sine zove? Ja mislim origami, jel? Ja, jesam. Šta? Onda uzela sam dva ova pakovanja vlažnog toalet papira da njima stavim u torbu u školi, ako odu u WC da imaju. Jedna ove kuglice za WC. Dezodorans jedan, ovaj predobro mirše, ovaj od krastavca. Pa je mogla bi sad jedan. Evo ovo je izlapilo ili on uzeo prljavo? Nije ovo, ne izlapilo, iscurlo misla sam. Milkshake ovaj od čokolade uz ovim rancer, stavi ga gore na kvinu. Nije curio? Pa nije. Uzela sam ovako nama za danas ove kifle. Imam ovdje dva ova jogurtića od jagode. To ću isto i mandat. E, ovdje su bombone, neke, mislim, ove čokoladne, ja stvarno volim tu karamele. Oni su bile danas nešto snižene. Skroz jeftine, možda euro i nešto. Eto. Ajna je sebi uzela jednu ovakvu mozzarellu. Ja to samo sjećam i jedim. E, ovo ćete odmah sebi staviti u torbu. Evo sam dva uzela ova vlažna toalet papira. Jedne, ovo, pakovanje Labele. Kakve li se baš mi interesuje? Koji ukus? Jako da beli. Pa nisam ovaj, nije to ništa specijalno. Eto, krompira mi je bilo nestalo i hljeba. I 100 eura je ovo bilo sve. Dobro, sa kreditom. Vidite što je lijepa Labela. Ja bez kredita ne bi to bilo. Pa onako, na Labelu. Evo tebi jedna, meni jedna. Rozi. E, ovo isto mliječni namaz, on mi je isto kuzdenka. Predobar. Ima i Lidlo i svugdje vjerovatno. Jednu običnu neku pastu za zube. E, ove sam uzela da trebam obavezno sad začiniti ono meso. Pa da mogu hamburgere napraviti. Ovo je toliko mehak hljeb, odmah ga digni gore da neće onaj zdrobiti. E, uzela sam ove, one su otprilike po 50 centi ili 70, ovako čokolade neke, nama u skarfu. Ovo je još jedan krastavac. Djeca su sebi uzele huba bube. Huba bube. Kako je huba žvanj? Huba bube. Huba bube. I ovdje imamo samo jedan ovaj nar. I jedan avokado. I to je to. A to je za nekog taj avokado. To je za nju. Za nju. Ako mi lijepo ga pojede, ovdje će mama kupiti još. Moram u ponedeljak. Baš me interesuje ovo mlijeko kako će... Da li će ga tijet pit? Lijepo Labelo, jel da? Mm-hmm. E sad odo popit kafu i da jedem na mir. Ko će mi pomoć? Ko će mi pomoć da ovo potrijebimo? Jeliman!
Hoćeš ti pomoć mami? Bravo! Bravo! Ljubiti mama gaće. Ne, ne, ne. Sad će ti mama ovo otvoriti. Znaš, mama, ja sam pomogla ti već, ti si pomogla, sad ima. A ja sam pomogla, nisu. I on je pomagao, zajedno ste mi pomogli. Kad je to bilo, sad si na redu. Ništa, hajmo za posao. Da mogu jest, već ono, ko, da ću se strunit od gladi, ne do Boga. Šteta. Ima me 7 dana, što rekla nena moja, možda ne jedeš. Ništa te neće biti. Ja, ovako ne piješ. Nije to na meni rekla, ali... Tetki jes, ne se čini. Moju je. Možeš, ja. Kad se ovo okrenu. E, ovdje skupljam što je malo za Iman. Ovo dole je još veliko u ovoj kutiji. Tako da sam tu ostavila. Ne znam sama šta bi s toga. E, ova mi je oprana. Ja mislim, ovu majicu uvijek ovako bacim na lampu. Pošto ima ovdje jedno staklo, dođe, imam to nosa. Ovo mi je ovdje za peglanja. Ima nosa, baš moram vratiti to staklo, onda manje ono svijetli.
Jutros sam složila malo Imranov kre, ovaj ormar. Malo je to prilike da zna. Ovaj gornji dio, tu sam ostavila ljetne šorce, ali tu mislim da će mu sve biti malo. E sad ovdje držim ove. Vidite koliko on ima mjesta u njegovom ormaru ima, pa tu mogu ostavljati. Čak i ovdje može. Tu može Ajdin ostavljati, na primjer, svoje ili ja svoje, nebitno. Uglavnom ima mi tu još mjesta. Ljubi mama. Ja mislim da je najbolje tu u tvojoj sobi da joj pustimo crtani. A? Hoćeš ti, moraš ti ući tajna. Čega? Suru. Pa ima mora. Pa uvijek sam ti rekla nemoj sine gledat na druge, nikad. Morate oba dvoje. Naravno. Kad bude Majnić ovdje ljeto sjedla, ako Bog da. E, vidiš, imam je ovdje paklo maramica. Ove su mi predobre, ove zelene iz DM-a. Ha, eto tu joj upal crtani da ja završim još šta ima. Imam, ja ovo je to. To je ona dobila. I uvijek mi na um padne ova cura, mama. Ona je tako mlada. Nita moja. I ne znam ženu, ali mi je draga. I kad god pogleda... Šta? Meni ovdje. Sima. Sima? Pa obuci se. Kaži pardon. Pardon. I uvijek ja mi ona na um padne kad god upalim ovu lampu. To je reč poklon. I uspomena da te se sjeti. Neko. De, molim te, vrati ti ovu za obuću. Hajde, pa da mama može prostrijet na sečiju. Ja bila sam tu krenula. Sušnica mi je završila. Eto. Tu sam oprala ove prostirke sa sečije. Ovdje sam izvadila file što sam planirala da pravim danas grašak. E šta, sebi napraviti sad kafu? Eto, znala sam da ću nešto zaboraviti. Ovu kafe lata što pijem sam zaboravila. Ne vezi. Šta tražiš? Sve ostavljate iza sebe, sine. Svugdje stvari.